neka stanica da ispašta, ova žena će tamo da plače, a živeli muškarci ko njih dira, jel tako? Volim kad uđeš u tu tvoju energiju, kad strastveno objašnjavaš stvari, to mi se dopada. Ali ono što me sada najviše zanima jeste da, više puta smo pomenule, postoji njihova priča, njihovi navodi i njegova priča. I sada hajde od 100% i vidimo naravno njegovo delovanje medijski i to je nešto za što možemo da se apsolutno svi uhvatimo. I u čitavoj toj priči, da li sada, evo od 100% stvari koje je iznela Aneli i njena porodica, da otklonimo 50% da nije istina, a neke samo 50% istina u celoj toj priči. Da li danas sutra razmišljaš, s obzirom da si sa njim u vezi i negde planirate neku budućnost, da li danas sutra može sve tebi da se vrati kao bumerang u kontekstu da sutra naiđe neka druga nova stanija pa da ti budeš ova Aneli i da ne znam, krenu priče o tvom bratu, o tvojoj majici, o tvojoj porodici za koju znam da ti je svetinja i koliko si u tom kontekstu negde privržena i koliko poštuješ i kad su praznici i voliš da to neguješ, prosto i znam čitavo, a znaju i gledaoci tvoju vrlo interesantnu i negde tužnu životnu priču što se ti nekih stvari po pitanju porodice, da li danas sutra naš prosto čovek negde, aha, ovo radi ovoj ženi, ovo priča za njenu porodicu, znamo da je do nedavno tvrdio da je Sita, koja je negde sestra od majke njegovog deteta na porno snimku zajedno sa njim, da li sutra razmišljaju, čekaj, ja bre, ovom čoveku rodim dete i tako posle 5 godina ili 10 me više ne voli, naiđe neka druga, dođe Madonna, na primjer, i onda ko je stanio u čitavoj toj priči i šta, ti možeš da se nađeš u istoj situaciji, a i ne mora da znači. Kako reaguješ na te stvari? Da li nekad, kako tvoja porodica reaguje na to? Znam da ti je majka jako fina žena. Da li ona kad vas dve ovako sedite i pričate kao ti i ja sada, da li ona tebi kaže Stanija dete, pa šta ako se tebi, ako ne i gore, zato što si ti Stanija Dobrojević i nisi lagano izgradila tu karijeru, šta ako ti se desi sve ovo, šta će onda biti? Ne moraju to da mi kažu ili ne mora majka to da mi kaže. To je strah koji je prirodan, svako tako da razmišlja, zar ne? Svako normalan bi tako razmišljao. Čekaj, ako on radi to prethodnom partneru, znači može sutra da se okrene da radi meni. Upravo tako. Da, a moja porodica je jako suzdržana od samog starta i početka, što govori, što opet govori nešto. Jel shvataš da ja imam jako blizak odnosa i sa majkom i sa porodicom gde mi pričamo o svemu i naravno da utiču. Znam, zato ti pitam, da. A sad su toliko suzdržani da ja mislim, zato što ranije se dešavalo ako oni kažu ma kakvi ovaj nije za te, znaš, ja se nekad i natim da baš hoću to. Ja mislim da oni samo ćute i čekaju da se same stvari pokažu. Ne mešaju se apsolutno, ne, šta god bude, neka bude, ne mešaju se. Na meni je sve, ja sve vidim i njegove i dobre strane on ima, nije on samo ono što je predstavljeno u medijima. Naravno, kao i svako. Ali naravno da vidim i ovo loše što mi se ne dopada. Ali loše je mnogo vidljivije, morat ćeš se složiti. Barem u medijima. Pustimo sve i neka sve pokaže vreme i dođe na svoje. Da, ali taj strah i da imam takve pomisli, naravno da da, to je prirodno. To bi svako tako normalno pomislio. I šta ti njemu kažeš kad on recimo izbaci taj snimak i onako tvrdi da je ona na njemu, pa posle kaže ne, to nije Sita, u smislu da tvrdi da drži ljude u neizvesnosti. Šta ti njemu kažeš, čoveče? O čemu se ovde radi? Ja mislim da u čitavom ovoj priči, iako je početak realitija krenuo, to Stanija Dobrović, imam osjećaj da sam nosila ceo realiti na svojim leđima. Ti si jedan od glavnih igrača, iako nisi učesnik. Rekla sam baš ono, osjećala sam se kao kraljica u šahu, a nisam u igri. Tako je bio sam start svega. Ali sad, kako je vreme odmicalo, ja mislim da su glavni igrači ovog realitija Asmin i Sita. To su vam dve glavne strane. Ja sam tu treća strana, neutralna, ono, umproforac. Čak i žena unutra je negde neutralna, ima svoju priču, a njih dvoje su kao dva ona ovna. I to je njihovo da pitaš nju i njega da odgovaraju na te stvari, a mi smo ono nemi posmatrači.
Da li bi volala večeras kad se on bude pojavio u Šimanovcima da priča s Aneli? Najjače bi bila osmica da oni svi uđu. Znaš, u stvari, Sita i Jasmin. To bi bilo najjače. Jer oni, ja mislim, da su najjači, da su nekako najopasniji, da ne biraju sredstva. Oni su nekako, bar su se tako pokazali u svojim ratovima. Pa dobro, kako se vidi kako ko gleda, realno? Tako ja vidim, iznosim svoje mišljenje. A da li bih voljela da dođe do suočavanja, ja sam nekako to priželjkivala još od samog početka i starta, zato što bi meni se tad pokazale mnogo neke stvari i što mene neke sumnje. Ti ne bi kao Ša, ni slučajno razgovor. Ne, nisam ja. Nisam baš toliko izgubljen slučaj. Daj da se malo našalimo, da se našalim u ovoj situaciji. Nisam toliko izgubljen slučaj. Ja bi sve... Nema kod mene strah da ja držim partiju. Pa kao, šta će se... Ne, ja sam sve pustim, pa ajde da vidimo šta će biti. Međutim, nije želeo. Nije želeo da uđe. A da li to znači da se plaši suočavanje? Možda, ali vidi, ovo je pristao da ja nisam ni znala. Tako da postoji mogućnost da ga prikažu njoj na ekranu, pa da tu dođe do suočavanja. Ili ako on ne želi nikako da ide, rekao je kao ja idem, ali neću na klupicu, da nju uvedu u studio ili nešto. Samo sam rekla, slušaj, kad si već od tolikih hrabriša da ideš u emisiju, ako ti je uvedu, nemoj da bežiš kod Cava, onda ostani na toj stolici pa i gledat ćemo šta će biti. Ovdje ćeš da dobiješ korpu zato što si pobegao. Da se ne izražavamo drugačije. Idemo, dragi gledalci, na blok reklama i prvi pregled za večeras, pa se vraćamo u studio.